Svetski dan deteta obeležava se 20. novembra. Na današnji dan ukazuje se da sva deca imaju prava koja se nalaze u Konvenciji o pravima deteta. Deca imaju pravo na sine. Deca imaju pravo na matiću. Deca imaju pravo na srce, da su vas. Deca imaju pravo da se igraju. Dečija prava su utvrđena Konvencijom o pravima deteta usvojenom od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 1989. a koju su ratifikovale 193 zemlje. Svetski dan deteta je obeležen prvi put 1954. godine, zatim 30 godina kasnije doneta je na Konvencija o pravima deteta koju je naša zemlja još sada usvojila. Osnovna obeležja te konvencije su da svako dete ima pravo na život, na opstanak i razvoj, da su najpreći interesi dece, da dete ima pravo na nediskriminaciju i pravo na participaciju. Mi naravno idemo i korak dalje jer naš cilj jeste da svako dete se razvija i razvija svoje potpune potencijale, da im omogućimo najbolje moguće uslove koji postoje, da oni se pravilno rastu i razvijaju. Vaspitači su kroz jednu radionicu pokušali decu da malo upoznaju sa tim pravima, da im približe ta prava, da ih lakše razumeju i shvate i naravno da ih dalje primenjuju. Uprkos odredbama konvencije i napretku koji je postignut, statistika pokazuje da se deca u Srbiji dalje suočavaju sa velikim izazovima. Kako se navodi, 8,4% dece živi u apsolutnom siromaštvu, a čak 30,2% dece živi na liniji siromaštva. Skoro 20% dece nije primilo sve vakcine, a blizu 30% dece mlađe od 5 godina nema adekvatnu ishranu. Polovina dece uzrasta od 3 do 5 godina ne ide u vrtić, a samo 9% najsiromašnije dece i 6% dece iz romskih naselja pohađa vrtiće. Obeležavanje Svetskog dana deteta će omogućiti da se čuje glas dece i da ona ukažu na najveće izazove sa kojima se suočavaju.